Ruski lovci Su-30 SM stigli su u Belorusiju, saopštilo je Belorusko ministarstvo odbrane. Kako se navodi u saopštenju, avioni će štititi vazdušne granice države. Na aerodrom Baranovići u Belorusiji stigli su avioni Su-30 SM vazdušno-kosmičkih snaga Rusije kako bi formirali centar za borbenu obuku za zajedničku pripremu vazduhoplovstva i PVO snaga Belorusije i Rusije. Navodi se na zvaničnom kanalu ministarstva na Telegramu. Planirano je da će avijatičari obavljati zajedničko borbeno dežurstvo radi zaštite vazdušnih granica savezne države, dodalo je ministarstvo.